Vam je šta? Ovo Pa je... znate šta, mehanizacija kod nas je gore kod prijatelja. Imamo balirku, kosovu, šta ja znam, cisternu, Odlično, sve sve što što nam treba. treba, tako. Ovo gore je za hranu. To je za hranu i imamo gore kod tog prijatelja mnogo Da. više. A gde su vam krave? Krave su vamo, Ajde imamo da... dve štale, tako da Ako... borimo se stvarno. Jeste slažete s prijateljem, radite zajedno. Čuvamo gore i svinje i kokoške. Svaka čast. I tako. Pa mora čovjek da se bori. Tako je, tako je. Ajde da vidimo. Znači, ovamo je... Da vidimo domaće životinje. Tu imamo veh, one su možda izlegle da im stavim. A, bravo. Da ustanu, da im stavim iz balga. Ima ti telad? Ima. Hvala Bogu. Ima, telad ima. I kad se... Je li došlo vreme za hranu? Pa da ustanu malo bih, ima tako, hoće. Da. Tako. A, hoće. Imamo i švabicu jednu, a bila je zlatna krava, sad obolela s noge malo. I... Švabica? Da. A to je malo ono kad su... dobili preko opštine, Aha. njima puno hvala. E kako ona? E, ona je bila izvaredna, pet puta se teli, 32 litra smo imali mleko. A ove sad, naše kako daju? Sad ovo, ova mi je 25 litra, ove su po 20, tako da se ne lažimo. I dnevno koliko skupite? Pa sad trenutno nosim 100-110 litra. I gde predajete? Mlekara Ćir u Krupcu. Da, se plaća Imamo na vreme? Imamo korektan odnos, na vreme plaćaju dva puta. To je samo, jeste razmišljali da zaokružite proces, eventualno da pravite sir? Pa znate šta, meni Miljana je završila mlekarsku prehrambeni stepen četvrsti. Ali za sve treba uslov, treba Jest. Para. Taj Saša što sam rekao malo prije skupca, da, njegova supruga radi mlekaru, a on radi vam, ali a, što, a zašto za biznis ne konkuriše Miljana? Mi smo prvo skućeni, ne znam. Napravite projekat, možda dobije, pa tu imate prostora da se napravi mlekar. Ma nemamo puno prostora, trebali da izađemo da kupimo Vi znate Slovenci šta su nam radili, otkupljuju sirovinu, a oni prave džem, slatko i ostalo što je skupo. Ja ponovo spominjem Trnavčićima, on je govorio da Austrija, Slovenija sa sedam krave imaju farme, što je u redu. Tako je. I treba da žive u toj. Da. I koliko ih imate ukupno ovde? Ovamo imam sedam i tamo imam... Telad koliko? Ukupno 15. A šta sa teladima sad? A muška to ima, žensku čuvamo za podmuzak. Tako. Evo sad znači, ću da vidim tamo. Kažu da nešto zabranjeno prodaje teladi. Pa u Pirotu nigde nema teleće meso. Pa ne može. Sve ide preko veterinarsku stanicu, mora da bude legalno. A, kontrol. Da. Ne može kao ranije, znači. Kad razboli se kolje ga. Pa ovde ima dosta posla. Ima. Ima, jel? 26 sata mi je. Ne 24. Ajmo dalje. A ovo je hrana, je li tako? To je kukuruz prošlogodišnji, gore ima A ovde... Pa znaš šta, Paune? Hm? Mi smo 150 vreća sad skrunili lansku. Kukuruz. S tim što smo i ranije mleli. Pa sigurno 30 tone pojedu pšenicu, A kako je prošao kukuruz ove godine? Ove godine smo slabi. Nismo još brali, vidjet ćemo. A silažu smo pravili od 2 hektara. Za hranu nema da brinemo. Da. Jer, Dobro, ali to je značajno izdatak da nemate. Vodimo računa da nam ostane od prošle godine, kao što vidite. Evo. Tu su oko 60 vreća, gore ima 80 i 140 vreća. I do kad će to da istera? Pa dve vreće dnevno, evo. Ovo i ostalo, bilo je puno. E što, melje tu ili... Džak ide kukuruz, džak... Vi meljete tu? To je za klip, a tamo ono ne melje. Aha. Ona tamo treba za koji dan da se teli, treba li prenosiš to? Prinova? Da. Prvo Svaka krava ima neko svoje ime? Ima. Kako se zove? Ono je Bula, ovo je Galka, tamo imamo Angelu, Aha. pošto je Nemkinja. A, bravo. Angela Merkel. Imamo Visu, imamo Milenu i sve tako je. Oliš. Tako je. Tu su bili 4 bika. Neki imaju bali. Lepo brenu, neki imaju cecu. Tako je. A to je sad naše krava. A šta je sa bikovima? Ove su blizna kulje. Ali, ove dve? Ove dve. Ova je samo. Sa bikovima dajemo... A li imate Nijeko. Bika sad nekog ili ne? Ovo je muško, ali je mali. Pre dva mjeseca smo Taj dali. Tek treba da raste, treba, i da bi mogao da radi. Tako je. Pa ispod 600 kila se nisplati da ga daš. Ne, a pa da. Tako je. Dobro. Ima, radimo, opstajemo nekako. Samo je da može da se teško, tako je, teško. Ali bar da se radi. Evo sad se nadam da mi Vojkan dotera đubrivo za pšenicu. 50 žaka, ajde, platit će. Da, treba se platiti. Ko će to da isfinansira? A država još ne daje subvenciju ni za krave.
Prvu šuvenicu smo uzeli za mleko, mislim. Ako ne lažem, neka mi oprosti. A već izlazi četvrti... Malo pre rekao ste da grad pomaže. Hvala opštini na to što su pomogli. Šta vam one daju? Oni imaju te subvencije. Pa znate šta, tu kad smo konkurisali, uzeli smo jednu muzilicu, ovu kravu i tako. Nije malo. Pa nije malo. Svaka pomoć dobro doći. Uvijek dobro doći. Da. A idemo na jednu domaću, može? Može. Ajde.